još jednom dobrodošli, dobro večer i dobrodošli svi u vašu, našu zajednicu i hvala što ste izdvojili vreme da budete sa nama večeras ovde, posebno ljudima koji jedno vreme nismo videli. Osjećajte se kao kod svoje kuće, mi smo vaša familija, vi ste deo nas, svi smo mi deo Boga i to je super. Juče smo imali sestrinski sastanak, bio je sestrinski sastanak. Je li ima neko ko bi htio kaže kratko svedočanstvo? Imaćemo posle dve pesme od naših sestara juče, što su se vredno trudile i praktikovali, a u slučaju da ima neko svedočanstvo, neko nešto kaže, prvi put, drugi put, treći put, nema niko, ok. Pošto imati večeras i dve pesme od njih, pa i pesme od dece i to sve, pitat ćemo odmah Sejhana da izađe da kaže par reči šta mu je Gospod stavio na srce i to je to. Ok. Je dobro tako? Ok. To je zbog snimka. To je upaljeno, sve upaljeno. Ja pozdrav Goranu, isto koji nas sluša preko telefona iz Hrvatske. Nadam se da nas čuje. Slušao nas je celu biblijsku školu. Tako da. Okrenite, molim vas, večeras 1. Mojsijeva 46. Večeras ćemo završiti našu seriju o Josifu. Ovo je, mislim, 11. 12. poruka o Josifu, proučavali smo njegov život i večeras ćemo pričati o 46. do tako 49. 50. glave, šta se sve tu dešavalo, malo ćemo da sumiramo i naravno da vidimo kako to, kakve to veze ima s nama, okay? Ima puno veze s nama. Mali jedan pregled, glava 46. Znamo da se u 45. glavi on otkrio svoju braću i pozvao je oca. Otac je se spremio. Faraon je poslao kočije, one vagone, kako bi cela familija mogla se preseliti u Egipat. Znaš. I oni sad u glavi 46. idu iz Kanana, iz obećane zemlje, idu u Egipat u tim kočijama, ne znam kako to već je već sve bilo ono vreme. Jakov dolazi do mesta i prinosi žrtvu na istom mestu gde je njegov otac Izak, 1. Mojsijeva 26, i deda Abraham, 1. Mojsijeva 21, prinali žrtvu. Okay. Interesanta stvar. Bog mu se iste noći objavljuje u snu i potvrđuje da ono što on čini je dobra stvar, Božja volja. Od stiha 8 do 27 lista njegovih sinova i familije koji su otišli u Egipat, kaže pismo, 75 orica. Ljudi otišli, cela familija se preselila u Egipat. Okay? U glavi 47. Od 1. do 12. stiha Josif predstavlja neke svoje članove familije faraonu. Oni dobiju dobre poslove od faraona i tako dalje, daje im dobre pozicije. I onda vidimo od stiha 13 do 26, vidimo kako Josif čini faraona još moćnijim i bogatijim. Kako? Pa tako što je on prodavao ljudima žito, jer u to vreme je bila glad, to je bila druga godina gladi. I prvo su ljudi kupovali žito za novac, tako da je faraon postao bogat, zlato, srebro, prvo. Kad ljudi više nisu imali para naredne godine, oni bi prodavali stoku, znaš, sve. Pa kad se to istrošilo naredne godine, ljudi bi prodavali zemlju, znaš, kaže pismo, 47. glava. Tako da je faraon postao vlasnik mnogo zemlje u Egiptu. Znaš. I naredio ljudima da rade zemlju, dao im je u zakup, znaš, a faraon je bio vlasnik. I ljudi su radili to za 20%. Okay. Vidiš, Bog kaže svojoj crkvi 10% i obećava blagoslov. Znaš. Faraon im nije obećao ništa.
Rekao je, ako miš da preživiš, evo ti zemlja, da mi daš 20%. Okay. To kažem za ljude koji imaju problem sa desetkom. Znaš, Bog samo traži 10% i obećuje puno blagoslova. Znaš, da smo pod drugim gospodarom tražili bi više, bez ikakvog obećanja. Okay. U stihu 27 kaže pismo da su se oni nastanili u zemlji Gošen. Kako se kaže naša zemlja Gošanska ili stih 27, 47 glava. Gde je ta zemlja? Šta je to? Okay. Ako pogledate na kartu Egipta, vidite kako Nil kreće, ide severno i onda nekih skoro 100 km pred uliva u Mediteransko more stvara se delta. Znate što je delta reke? Okay. Sve te velike reke u svetu imaju pred ulivanje stvara se delta, ogromna. I ta zemlja Gošen je bila zapadno od te delte, znaš, kad pogledaš tamo prema Izraelu. Znaš. Ta zemlja je bila jako plodna, bila je bogata. Tamo nije živalo puno Egipćana, okay, u tom delu Egipta. I Josif je naredio da oni žive tamo, njegova familija i njegov otac, okay, koja je bila njegova mudrost. Prvo dao im je najbolju zemlju i faraon je rekao sa faraonom i blagoslovom da tamo žive. Drugo, ta zemlja nije bila toliko naseljena, prebukirana, znaš. Josif ih je isto tako zaštitio od Egipćana, znaš, jer tamo nije živalo puno Egipćana, tako da ljudi nisu mogli da prime i prihvate običaje od egipatskog naroda. Sjetite se, egipatski narod je bio paganski narod, mnogo božački narod. Okay. Josif je to znao i sklonio je familiju, znaš. I zaštitio ih je od maltretiranja Egipćana, pošto pismo kaže, u Moisijeva 4.6, 34. stih, da su Egipćani prezirali pastire, znaš. Prezirali su to zanimanje i takve ljude, što nije bilo ispravno. E. U stihu 27 vidimo kako su Jakov, otac i njegova sva familija prosperirali, uprkos gladi, recesiji, ekonomskom problemu koji je bio u to vreme u celom svetu. E, to je nada za mene i tebe danas. Psalm 37, 25. stih. Šta je rekao David? Kaže, bio sam mlad, a sada sam star. David kaže, ne kažem ja, ja još nisam star. Kaže, bio sam mlad, sada sam star. Još nisam video pravednika napuštenog, ostavljenog, niti njegovo potomstvo da prosi za hleba. Uprkos katastrofalnoj ekonomskoj krizi i gladi, oni prosperiraju. Bog ima način da zaštiti naše financije, da zaštiti naš život. Počinje, opet se vraćam, počinje sa desetkom. Čak i u lošim ekonomskim uslovima, Bog će nas učiniti da prosperiramo. Ne znači postaćemo milijarderi, a sačuvat ćemo ono što imamo. I takav je Bog bio onda. Bog se uvek brinuo o pravednicima, o onima koji su se uzdali u njega, do tih, da kažemo, finansijskih stvari isto. I vidimo kako pismo kaže da Jakov je imao 130 godina kad je otišao u Egipat, umro je sa 147 i vidimo kako Josif zadnjih njegovih 17 godina se brinuo o njemu, o Jakovu, o ocu. Okay? Isto kao što se Jakov prvih Josifovih 16-17 godina brinuo o Josifu. Okay? Interesantna stvar. Znaš. Glave 48-49, o kojoj ćemo pričati večeras malo više, su Jakovljeva zadnja poruka Josifovo dva sina i Jakovljevim sinovima. Okay. Čovek koji je bio kao Jakov, vernik, star, zreo čovek, iskusan i na samrtnoj postelji, okay, ima šta da kaže. Okay. Ima šta da kaže. I ono što je rekao sinovima svojim i Josifovim sinovima, ja vidim to kao Hrist kad je adresirao onih sedam crkava u Otkrovenju 2 i 3. Znaš. On kad priča sinovima svojim,
Nekima, neke je ispravio, prekorio, ukazao im na mane i na greške, znaš. Mnogima je iskazao blagoslove. U knjizi Otkrovenja vidimo da samo dve crkve Hrist i Hrist nije samo dve crkve opomenuo, znaš. A ovdje samo dvojici našo mane iz prošlosti koji su vukli do tada, do onda. I u glavi 48, 17. i 20. stih, Jakov, kaže pismo, bio je skoro slep, nije video, okay, to je jedna od odlika jako, jako starih ljudi, bio je slab, jedva da se popeo na krevet, kaže pismo. I onda, znaš, zove ovu dvojicu, Josef ih predstavlja, i onda Jakov, kaže pismo, stavlja svoju desnu ruku na Efraima, znaš, iako je ovaj bio mlađi, znaš. I Josif kaže, ne, ovaj, kaže, Manasa je stariji, znaš. On kaže, pusti me, ja znam šta radim, znaš, ja znam šta radim. Jakov je isto kao mlađi brat dobio blagoslov, znaš, uprko svom bratu Isavu. Okay. Koja je lekcija ovde, znaš? Ako si možda inferiorniji u društvu, znači inferioran, okay, untergeordnet u društvu. Možda nemaš neku školu, okay, možda nemaš neki, da kažemo, akademski kapacitet, možda nisi iz neke slavne familije. Bog i dalje ima plan za tebe. I možda je taj plan veći nego ljudi koji su superiorni. Okay. Postoje te dve reči, superioran i inferioran, znaš. Manasa u ovom slučaju je bio superioran, znaš. A Bog kaže, ne, neću superiornog, daj mi inferiornog, daj mi onog nižeg, okay? Lako ću ja da radim sa ljudima koji su ono niži, okay? To je bio slučaj Isav i Jakov. U slučaju Davida isto, okay? David, šta je on bio? On je bio najmlađi od sve svoje braće, okay? I dođe Samuel kod Jeseja i kaže, daj mi sinove. Jesu je čovjek, naravno, najstariji. Pazi, ono vreme, najstariji sin je imao najviše privilegija, znaš. Ne samo što je lupo svima čvrge, naređivo svima šta da radi i tako, nego imao najviše blagoslova. Ono, prvi sin, prvenac, ne znam, naslednik, itd., itd. To se onda mnogo negovalo u društvu onog vremena, znaš. Samuel kaže, možda je video ga čovek, ono, stasit, mladić, lep, ono, naučit. Bog kaže, ne, neću njega. Kako ne znam, drugi, treći, svih sedam sinova prošlo. Imaš ti još nekog sina? Ma imam, kaže, on je tamo sa ovcama, razumeš, pusti ga, on je klinac. Daj njega vamo. I kad se David pojavio, Gospod kaže, hoću njega. Okay. Znaš, nemoj da se, ako si inferioran u porodici, u društvu, itd., zbog životnih okolnosti, znaš, Bog sve to može da radi na dobro, znaš. Okay. Bog je rekao Abrahamu, Abrahame, ja ću da ti učinim tvoje ime veliko. Iako si ti bio pagan, pazi, Abraham je bio pagan čovjek, on nije bio jevrej, on je postao jevrej. To budi oprezan kako pričaš sa jevrejima, okay. Oni to ne vole da čuju. Abraham je bio paganin čovjek, kao ti i ja, znaš. I Bog dođe njemu i kaže, Abrahame, učinit ću te velikim, tvoje ime je veliko. Evo se sekiraš ti ništa. Prva Petrova 5, šta kaže, ponizi se pod Božjom moćnom rukom i on će da te uzdigne u pravo vreme. Okay? Pusti šta okolina kaže o tebi, ako si inferioran, možda si razumeš, možda nemaš toliko kapaciteta mentalnog, možda gledaš na druge ljude i misliš, pa ne znam, ovo je talentovan, ovo je darovit, ovo je ovo, ja nemam. Imaš Boga, ok? Imaš Boga i to ti je dovoljno. Okay? To je lekcija koju učimo iz te scene gde Jakov, znaš, kaže, ne, neću, hoću namjerno Efraima. I kroz istoriju, to baš učimo u biblijskoj školi, kako je Efraim, to pleme Efraima je bilo mnogo jače, moćnije nego Manasa. Manasa je bio i podeljen, jedan deo s ove strane Jordana, drugi deo s druge strane Jordana. I to se zaista ostvarilo u istoriji. Okay. Glava 49. Jakov zove sve svoje sinove. Pazi scenu.
nisu bili on ulazili jedan po jedan, nego su došli svi zajedno, okay? Jer je jako hteo da i drugi čuju šta on priča ostalima. Okay? Nije hteo ništa ono u tami, razumeš, da posle ne bude, znaš, otac mi rekao, ma šta ti otac rekao, ma ti će mi kažeš šta ti otac, zna, ne. Ti si bio tu i čuo si šta je otac rekao kad je umirao. Okay? I počinje, Jakov počinje sa Rubenom. Okay? Ruben, pošto je on, šta? Najstariji, tako? On je bio njegov prvi. Međutim, on ga ovde hvali, kaže ti si moćan, kaže ti si početak moje snage, ti si, znaš, da budeš preeminentan u moći i tako to. Ali u stihu 4, zato što si otišao, okay, u krevet tvoga oca, znaš, sve si to izgubio. Šta se ovde desilo? Prva Mojsijeva 35:22, Rubin spava sa vamračnom ženom svoga oca. Okay. Najverovatnije da se nikad nije pokajao zbog toga i izgubio je svo pravo, sve blagoslove tog prvorođenoga. Okay. Izgubio je autoritet među svojom braćom. To vidimo u 1. Mojsijeva 42:22, kad je on govorio braći, nemoj to Josifu da radiš, oni ga nisu slušali. Drugim rečima, šta ti meni pričaš? Okay. Greh u našem životu, ako ostavimo da tavori, ako, kako je rekao, ako živimo u grehu, znaš, ako tolerišemo greh, blagoslove, to će nam oduzeti blagoslove u životu, to je jednostavno tako. Izgubit ćemo autoritet među ljudima. Okay? Znaš, znaš onu scenu iz Dela apostola, okay? Kad je došao čovjek, hteo da istera demone, on rekao, Isusa znam, Pavle te znam. A kao si ti, bre? Ti ćeš, dođeš, meni pričaš o nekome. Okay? Ljudi će se podsmejavati tebi ako živiš u grehu, ako nemaš svedočanstvo sa Hristom, a hoćeš da svedočiš za Hrista, ljudi će reći, će ti reći, ma daj, ti meni da pričaš to. E, takav je bio Ruben, među braćom. Totalno je srozan bio njegov autoritet, zbog toga, kaže pismo u 1. Mojsija 35, kaže, ceo Izrael je znao za to. E, koliko to bila ozbiljna stvar. E. Još jednu stvar da napomenem, Ruben je uvek bio Jakovje sin. E. Ako padnemo u greh, ne gubimo spasenje, ali ako dozvolimo greh, da bude u našem životu, izgubit ćemo blagoslove i onda nagrade. Okay. Eto, to je još jedna slika ovde. Ruben je uvek bio Jakovlje sin. Znaš. Nikada se on nije odrekao. Znaš. Onda dolazi Simeon i Levi i oni su imali problema u prošlosti. Okay. E sad, šta se tu desilo? Prva Mojsijeva 34, desio se onaj masakr u Šehemu, znaš, kad su pobili onu porodicu, pa onaj grad u Šehemu, u celom gradu, potpuno nepravedno, znaš, doneli sramotu i prekor i sebi i svojoj familiji. Ova dvojica su imali problem sa besom. Ruben je imao problem sa nemoralnošću, znaš. Okay. Imao je problem sa, nemoralnošću. Ovi su imali problem sa srdžbom, sa besom, nisu mogli da kontrolišu. I Jakov ovde adresira taj problem, znaš. I kaže, oni će biti rasuti po celom Izraelu, znaš. I problem kod njih, na primjer, kod Simeona, je bio i taj što su njegovi potomci su i dalje nastavili sa gresima, to vidimo u 4. Mojsijeva 25, slučaj Zimrija. Okay. Nemamo vremena da pričamo o tome. Okay. U istoriji, kad proučavamo istoriju Izraela, to se zaista desilo. Simeon završava to pleme, završava tako što gubi svoj identitet, on se utapa u druga plemena, znaš, biva rasut, najviše u Judah, okay, pleme Juda, i vidimo u Jošua 19:1-8 kako je ono, to pleme ono bilo, pa se nekako izgubilo, istopilo, znaš, među drugim plemenima. Šta je bilo sa Levijem? Levi je Gospod je okrenuo situaciju Levija, okay, kada su se njegovi potomci pokajali u 2. Mojsijeva 32:26. Je znate onu scenu kad se Mojsije vraća sa planine, noseći table sa zakonom, a ovi slave je zlatno tele, znaš. Okay.
I Mojsije daje šansu ljudima da se pokaju, kaže, ko je za gospoda, neka pređe na ovu stranu. I Levi, to pleme potomci, prelaze na stranu gospoda i od tog momenta gospod okreće njihov prekor na blagoslov. Okay? I čini ih da budu pleme sveštenstva. Okay? Znaš, i oni i dalje su rasuti po celom Izraelu, znaš, ali Bog je od njihovog prekora napravio nešto divno. Znaš. E vidiš, takav je gospod. Svaki put kad se pokajemo, Bog je veliki i moćan, Rimljanima 8.28, da radi sve stvari na dobro. I našu najgoru stvar, ako se stvarno pokajemo, Bog će da učini na najbolju stvar. Eto, takav je naš gospod. E. To su bili Simeon i Levi. Onda dolazi Juda, pleme Juda koje, kad čitaš te stihove, dobili su ono najveću ocenu. Znaš, ovo kaže žiri glasa, pa ono, sve desetke, razumeš, sa zvezdicom, Ein Car, razumeš. E, takav je Juda bio. Dobio je najveću ocenu. Njegovo ime znači slava, a to ime je dobio jer je njegova majka Lea slavila gospoda kad se on rodio. I to sve vidimo u 1. Mojsijeva 29, 35. stih. Okay. U stihu 8 vidimo kako Jakov proriče, znači on priča šta će, kakav će sve Juda to pleme da bude u istoriji i stvarno je bilo tako. Znaš. Naprimjer, kaže da će njegova ruka biti za vratu neprijateljem. Znaš. Juda, oni su bili najuspešnije i prosperitetnije pleme u celom Izraelu. Imali su najveću teritoriju, najviše su očistili teritoriju od neznabožačkih naroda. I postali su najprominentniji u celom Izraelu. Okay. Vidimo psalm 18.40, isto. Stih 9 proriče, ovde Jakov, onu čuvenu, i ovde se prvi put pominje, lav iz Jude. Okay. Kaže da palica neće otići iz plemena Jude. Jednu samo kontrast da kažem, da napomenem, đavo u pismu je opisan kao lav. Okay. Isus je opisan kao lav. Pa su oni isti. A ne, nisu isti. Ne. O čemu se ovde radi? Đavo u pismu je opisan kao lav koji riče, koji cepa, ubija, koji je besan, laže, krade, znaš, koji nema zube. Lav iz Jude, Hrist, je lav koji je miran, koji je siguran u sebe, suvereno vlada, okay? Ste gledali ono dokumentarce, sigurno sam da jeste, ono National Geographic, pa ne, Discovery, pa gledaš one lavove, ono, znaš kako, ne znam, sedi i posmatra ceo, znaš, sve drži pod kontrolom, znaš, ono, suvereno, zato je car životinja, okay? Gleda onako sve, to je naš gospod, ima sve pod kontrolom, zato je, on je takav lav, okay? Đavo je lav bez zuba, jer mu je Hrist izbio zube i on samo riče i eto, to je to. Okay. Lav iz Jude, kaže, palica neće otići, znaš. To proročanstvo se desilo kad je David došao na presto. Okay. David je bio iz plemena Judinog i vidimo da to pleme, odnosno Davidova loza je vladala južnim delom Izraela sve do odlaska u Babilon. Okay. Na kraju krajeva, naš kralj od kraljeva, Isus Hrist, je iz plemena Juda, potomak Davidovog. Okay. Juda je jedino pleme koje se vratilo posle zatočeništva iz Babilona, posle 70 godina. Ovih ostalih 10 sevenih su bili izbrisani i nikad im se više ništa ne zna o njima, sve do otkrovenja 7, okay. Gde i gospod okuplja, znate, 12.000 svedoka njegovih u toku velikih nevolja iz plemena Ašera, Naftali, Dan, Zebun i tako dalje, i tako dalje. Juda ne, Juda se vratio. E. Na kraju krajeva, posle zatočeništva u Babilonu, ta Judeja, znaš, je nazvana bila po Judi, znaš, ta provincija koja je posle bila pod rimskom okupacijom u vreme Hrista i tako dalje, i tako dalje. To je bio Juda. Okay. Zebulun, kaže se da će da se nastani na obali Mediterana. To je bilo jedno malo pleme sa malom teritorijom, ali jako značajno, okay. Zato što je imao izlaz na more. Okay.
vidimo svuda sve države se bore za izlaz na more, znaš. Bog je njima rekao tada, znaš, to ti je teritorija i bit ćeš značajan, iako mali, bit ćeš značajan za ceo Izrael zato što imaš izlaz na more. Okay. Vidiš, ma koliko da si sebe da smatraš malim hrišćaninom, okay, ti si značajan. Okay. Jer ti imaš nešto što drugi nemaju. Okay. Zebulun je imao nešto što drugi nisu imali, izlaz na more. Okay. Tako da nemoj sebe da podcenjuješ, znaš. Nema malih hrišćana, ima samo veliki Bog. Okay. A, sljedeći Izahar, a, sva ovo imena mora zapamtiti do sljedeće nedelje, pitaću vas, šalim se. Okay. Ovaj, Izahar, kaže pismo da je, kaže da je jak, jako magare, znaš, on će postati veliki sluga među plemenima i onaj koji nosi dobar deo tereta. Okay. To je bio pleme Izahar. Ove sve karakteristike, kažem, to su kao da Hrist priča crkvama, koji su isto karakteristike crkava i hrišćana, znaš. Tako da su i ovi ovde glave tih plemena, direktni Jakovljevi potomci, slika i simbol i tip hrišćana, znaš, tip crkve. Okay. Kaže, Izahar je veliki sluga. Okay. Nađi zadovoljstvo u služenju i bit ćeš na blagoslov drugim ljudima. Okay. Nađi Gospoda u službi. Isus je došao i rekao je, nema, moje zapovesti nisu teške. Znaš zašto? Zato što mi sretnemo Boga u njegovim zapovestima. Znaš? I nije teško služiti Gospoda kad imamo Gospoda. Znaš? Služi Gospoda i upoznaćeš ga bolje. Okay. Budi sluga. Znaš? Budi sluga. Sljedeći je Danko, ovaj, kaže, on će da sudi svom narodu kao jedan od ovih plemena Izraelovih. I on ga ovdje opisuje kao zmiju, znaš. Ako pogledamo prošlost njegovu od dana, ovaj, on je bio sin vamračne žene, znaš, i ovaj, Bog imao veliki plan za njega, okay. I Bog, odnosno Jakov, ga je uvrstio podjednako u nasljedstvo sa ostalim sinovima. Okay. Vidiš, to je slika svakog čovjeka koji dođe Hristu. Kološanima 3.11, Galaćanima 3.28. Nema ni roba, ni slobodnog, ni Grka, ni Jevreja, ni Roma, ni Srbina, ni bogatog, ni ovoga, kaže pismo, svi smo mi jedni i isto u Hristu. Okay. Ma kakva god da je tvoja prošlost, pozadina etnička, nacionalna, finansijska, kakva god da je, okay, u Hristu smo svi jedno i delimo nasledstvo zbog Hrista. Okay. Bože ljubav je ista za sve. Okay. I ovaj, kaže, opisuje ga ovdje kao zmiju, ovaj, Mateju 10.16 Isus kaže, budite mudri, šta, kao zmije, a bezazleni kao golubovi. Okay. I kao što je judi dato da bude hrabar i veliki i moćan, tako je ovome dato da bude mudar. Okay. Malo pleme, mudro pleme. Okay. I tu vidimo sliku Hristovog tela, kako mi trebamo jedno drugo. Kroz celu tu priču vidimo jedan ima ovo što drugi nema. Gospod daje jednom ovo, drugom ono. Okay. Kako su plemena u državi Izrael su bila potrebna jedni drugima, e tako mi danas isto, mi smo potrebni jedni drugima. Znaš. Nemoj da podcenjuješ ko si ti u Hristu, tvoj potencijal u Hristu. Uzmi sve što jesi, stavi ga pred Hristove noge, znaš, položi, daj sebe kao živu žrtvu, kaže pismo. I ovaj, Bog će ti upotrebi. Posle toga dolazi Gad, njegovo ime znači četa, i oni će biti u istoriji istaknuti ratnici. Okay. To vidimo prva letopisa 5.18, vidimo prva letopisa 12.8. Kao što u crkvi danas postoje takozvani molitveni ratnici, znaš, oni se mole za ljude, posreduju za ljude. Ima ljudi koji imaju baš taj dar molitve, znaš, mole se stalno i tako dalje. I to je jako značajno za crkvu. Znaš.
Ašer, posle toga dolazi Ašer, je bio najbogatije pleme. Kaže pismo, imali su sve najfinije, najbogatije, najkvalitetnije, znaš. Naftali je bio uspoređen sa košutom. Znate šta je košuta? Hiršku. Okay. Košutom. Posle toga opisan Benjamin je bio opisan kao vuk, opasan, koji cepa, koji razdire svoje neprijatelje. Znaš. U pismu vidimo Ehud, koji je bio jedan od sudija. Znate, Ehud koji je ubio Eglona, kralja, onog debelog. Znaš. Ester, Mordihej, Pavle, svi su bili iz plemena Benjamina. Okay. To pleme isto bilo jako ratnički, dobro, vojno. I kaže pismo da su dosta njih su bili levoruki, ratnici. Znaš. Okay. A dosta njih su mogli da koriste mač i sa desnom i sa levom rukom, što je velika prednost. Znaš. I ovde vidimo sliku. Juda je lav, Izahar je magare, Dan je zmija, Naftali je košuta, Benjamin je vuk. Okay. Kako Bog uzima raznolikost i različitost ljudi i skuplja ih na jedno mesto, okay, da budu na blagoslov jedni drugima, a Gospodu na slavu. Okay. Tako je u crkvi isto. Znaš. Ovo je odavde, ovo je odande, ovaj zna ovo, ovaj zna ono. Ovo je dobar u ovome, ovo je dobar u onome. Ovo ima ove prednosti i jake strane, ovo je one. Okay. I Bog kaže, svi su i potrebni. Okay. Znaš. Daj sebe Hristu i ovaj... I za kraj, nije još kraj, u pismu Benjamin je bio na kraju, međutim, pre Benjamina je pomenuo Josifa i njega sam ostavio za kraj kao krem na celu tortu. Okay? Jer o njemu je stvarno divne stvari rekao i kaže, Josif je grana, plodonosna grana. Okay? Kaže, plodonosna grana pored izvora, čije grane, kaže, idu preko zida. I onda sledeći stih opisuje njegov životni put od Josifa. I kaže, strelci, znaš, su, gorko su ga napali, znaš, kaže, pucali su na njega, njegova braća, životne okolnosti, đavo, okay. Ali, kaže, on je ostao čvrst, znaš, zato što se uzdao u Gospoda Boga, kaže, uzdao se u ruku moćnoga, okay, El Shaddai, ova reč, El Shaddai, svemoćnoga, moćnoga, svemoćnoga od Jakova. Okay. Josif, moj i vaš život može da bude isto kao Josifov. Okay. Bog isto tako želi od nas da naše grane idu preko zida. Okay. Šta se desi, to svi mi znamo, okay. Koji ima dvorište, pa znaš, ima velika, ne znam, drvo sa kestenom, sa trešnjama, sa ne znam nijačim orasima. Kako to drvo i njegove grane idu u komšijska dvorišta, ali tako? Mi kad smo bili klinci, krali smo trešnje, okay. Krali smo od komšijskih ovih... Da, ali nismo morali da ulazimo tamo uopšte, znaš. Dođeš ona i samo kupiš, okej. Okay. Vidiš, Josif, njegov život je bio takav blagoslov drugim ljudima, znaš. Takav blagoslov se proširio na ceo svet. Okay. I Isus želi da naš život bude takav. To ne znači da ćemo mi da postanemo guverneri, ne znam, ministri, ne mora da znači. Ali sa našim životom, znaš, plodovi našeg života mogu da idu jako daleko. Okay. Kaže ovde pismo, kaže, njegove grane idu preko zida. Okay. Šta će zid ovde? Pa znaš šta, đavo će se potrudi da postavi zid. Đavo će se potrudi da stavi toliki zid, znaš, da tvoje grane ne idu preko. Znaš. Ali Bog ima veći plan. Okay. Bog ima veći plan da tvoje i moje grane, okay, idu preko tog zida, za nekoga ko je sa druge strane zida, za nekoga ko je daleko, za koga možda i ne znamo, naš, uživaće naše plodove, plodove našeg života sa Gospodom. U ovom životu
I možda kada nas više ne bude bilo. Okay? Josifov život je ovdje opisan. Jeste, bile su opozicije i đavo je pokušao da ga kroz njegove najrođenije, da ga spreči u svemu tome. Kaže, kaže pucali su na njega sa otrovnim strelama. Znaš. To đavo radi isto. Okay? Ali, kaže, on je ostao čvrst. Zašto? Je se uzdao u moćnu ruku svemoćnoga. Okay? Veruj Gospodu. Evo, kazat ću ovo za kraj. Kao što je Seha malo pre rekao. Znaš, vidiš kako uvek što ovo kaže, ide sa propovedi. Veruj Gospodu kao što je Josif verovao. Znaš, i tvoje grane će da idu preko drve, preko zida. Okay? Dokle će da stignu, to je na Bogu da odluči. Znaš, ali ići će preko ovaj drveta. Isus je rekao, kaže, bit ćete vi moji svedoci. Gde? U Jerusalemu, okay, mestu gde živiš, u Judeji, Samariji. Šta je to? Pa to je juga naša, okay? Srbija, Makedonija, Balkan. I onda kaže, bit ćete moji svedoci i na kraju sveta. Okay? Veruj Gospodu kao što je Josif verovao. Znaš. I ljudi će uzimati plodove sa tvojih grana, iz tvog života. Znaš. I bit će nahranjeni, upoznat će Gospoda, bit će spašeni i tako dalje i tako dalje. Okay? Josif šta je učinio i kako je verovao Gospodu? On nije samo spasio svoju familiju, on je spasio celu naciju. Okay? A znaš šta to znači za nas? On je spasio mesijansku liniju isto. Okay? Mesijansku liniju Josif spasio. Nije bilo lako. Hey, znači, prostudirali smo njegov život. Strašne stvari. Ali, kaže, uzdao se u moćnu ruku svemoćnoga. Okay? Bog ima plan da nas upotrebi kao Josifa. Bog ima plan da nas blagoslovi, okay, i da učini nešto divno iz naših života. Okay. Uzde se u Gospoda. Okay. Za kraj da kažem samo, Jakov posle umire, pre nego što je umro, on je rekao, nemoj da me sahranjuješ u Egiptu, znaš, sahrani me u zemlji Kanaanskoj. U 50. glavi Josif, kaže pismo koje je živao 110 godina, okay, i kaže da je doživeo treću generaciju od njegovih unuka. Okay. Znači, doživeo da vidi. Okay. I pre nego što je umro, on je isto tako rekao svojima. Kaže, nemoj da me, kaže, ja kad umre, sarani me tu. Ali kad vi budete odlazili iz Egipta, okay, uzmi moje kosti, znaš, i sahrani me u obećanoj zemlji. I tu Josif proročki govori o vaskrsenju. Okay. Da oni koji umru u Hristu, okay, oni neće zauvek da ostanu na zemlji, njihove kosti. Prvim Korinćanima 15, Jovanova 14, prva Solunjanima 4, vaznesenje crkve, prvo vaskrsenje, okay, Bog će da nas uzme i bit ćemo sa Gospodom zauvek sa našim kostima. Okay. I to je Josif prorekao, to je Josif rekao i to je slika vaskrsenja. Okay. Svi oni koji su se uzdali u Hrista, znaš, idu na nebo i njihove kosti neće uvek da leže na ovom svetu. Znaš, kao što Josifove kosti nisu uvek ležali u Egiptu. Okay. Pomolit ćemo se ovde za kraj. Dragi Gospode, hvala ti za Josifov život. Hvala ti, Gospode, za ove principe. Gospode, mi želimo isto da naše grane idu preko drveta, preko zida. Gospode, ma koliki zid da smo mi napravili kroz naše loše odluke, ma koliki zid da je đavo postavio oko nas, đavo ne može da nas zatvori, jer ti si Bog svemoćan. I Gospode, molimo se, učini nešto divno s našim životima, da i mi utičemo na druge ljude, na naš način, u naše vreme, kao što je Josif uticao i imao efekta na ljude u njegovo vreme. Sve tebi na slavu. Ako ima nekog večeras ovde koji nikad nije primio Hrista, ili ako sluša ovu poruku na CD-u, kažite, dragi Isuse, ja želim da verujem kao Josif. Dragi Isuse, ja želim da se uzdam u tebe kao Josif, i Jakov, i Abraham, i Jovan, i Pavle, i Petar, i David. Gospode, uđi u moj život, uđi u moje srce. Ja želim da budem spašen. Želim da počnem
nov život sa tobom. Spasi me, Hriste, ja verujem da si ti, da si ti El Shaddai, da si ti Bog svemoćni. Ja to verujem. U tvoje ime se molim. Amen.